Ljudi moji, dosta vas zna za Booster 8, ali ima i oni koji ne znaju, tako da ću ovog puta vam pokazati kako možete igrati brutalne igrice na svojim slabim računalima, laptopima, pa čak možete igrati igrice i na mobitelu sa prijateljima koji igraju na kompjuteru. Sve ću objasniti, ali prvo što trebate napraviti jeste da kliknete na link koji se nalazi prvi u opisu samog videa. I on će vas dovesti na Booster 8. Logično je, sve što je potrebno jeste da se logirate ili registrirate ako ste novi. Kada se loginate, štitri moji, naći ćete se na ovoj stranici. Sve što je prvo potrebno jeste da uzmite subscription, koja košta 4,16 €, sve zajedno to je na 12 mjeseci 50 €. Realno ovo nije uopće skupo, jer pravo gaming računalo vas košta minimalno 2000 €. Tako da štitri moji, vraćamo se sada na početnu stranicu gdje imate free igrice koje možete doslovno igrati besplatno. Ali neke igrice koje se plaćaju, kao što su PUBG, Fall Guys i tako dalje, da sad ne nabrajam, morate ih posjedovati na nekoj od platformi kao što su Steam, Uplay, Origin itd. da ne nabrajam. Sve što je potrebno jeste da kliknete na igricu i on će vas tražiti automatski da se loginate sa svojim Steamom, jer je igrica na Steamu ta. I to je to, štitri moji, fully jednostavno, znači možete igrati igrice na brutalnim postavkama, bez lagova, bez ičega, morate imati sam dobar internet i to je to. Jeste to, štitri moji, što se ja napravio na računalu, možete napraviti na svom mobitelu, tabletu, ali sve što je potrebno za to da bi vam radilo jeste da imate Bluetooth joystick, joystick s kojim možete upravljati sve što se dešava. Zamislite, igrate igricu na mobitelu sa prijateljem koji igra na PC-u, brutalno, jel tak? Imaš prvi link u opisu samog videa, posjeti Booster 8, a mi sad štitri moji idemo u video. Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, ali ne bilo kakav Brawl Stars, nego prvi put na mom kanalu ćete vidjeti 1v1 protiv Tinexa. Tak da brzo izgrmite sa lajkom, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše hashtag, jel sam i neko od vas ću ostaviti srce na komentar. Uglavnom štiteri moji, prije nešto krenemo u sami video, uskoro ćete imati ove brutalne majice na shopu, znači štiteri, pišem vam lijepo štiteri, Marko Kacije, znači uglavnom štiteri moji, ove majice uskoro u prodaji na Good Game shopu, tako imat ćete prvi link u opisu samog videa, kliknite i samo refrešite, bit će sigurno uskoro to na stranici gdje ćete moći naručiti. Ali uglavnom čem se radi, ovo su brutalne majice, s ovim ako dođeš u školu odmah imaš pozitivnu osiju, znači odmah si već na trojci, znaš, razumiješ, odmah si na trojci, naučiš još malo pa si već na 4, ako učiš još više, već si na 5, tako da naruči majicu, imaš dolje prvi link, imaš Tinexov link, i zašnite mu subscribe, još mu malo fali do 100 000, a sad štitri moji, idemo u video. Evo da štitri moji, samo Brawl Starsu, kao što vidite, Tinex je s nama tu, Tine, pozdrav ekipu, nemoj vikat, razumijete, nemoj bit, evo ga, razumijete, imu dobro. Uglavnom štitri moji, danas, kao što se rekao, igrat ćemo 1v1 sa Tinexom, imat ćete u opisu samog videa gdje sam igrao protiv Tinexa i gdje sam ga dobio 3-2, bilo jako, jako je bilo zanimljivo, čekaj, bilo jako zanimljivo, tako da pogledajte video tamo kod njega i onda pogledajte moj da vidite novu borbu, znači novi okršaj sa Tinexom, da ga riješimo i na mom kanalu, razumijete me. Tinex, šta kažeš u svoju obranu? Ništa od te ljubavi, brate. Ajde ja te poderoćam, odmah krenemo. Aj, može da krenemo, znači ti biraj šta god hoćeš, želiš mapu, brawlera, šta god. Evo, ja ću krenuti sa brawlerom odmah. Može, onda ću ja mapu, znači idemo na Brawl Ball, za početak ćemo odmah štitri moji sa Brawl Ballom, znači da ga uništimo. Tišina tamo, Tine, znači, good luck Tinex, znači nisi svjesna šta te čeka, nisam ni ja svjesna šta mene čeka, razumiješ me. Dobro. Šta ja znam šta radi, frajer? Ne znam šta radi. Dobro. Dobro. Okej, dobro, tu smo ga. Tu smo ga, lagano smo ga tu. Ima šanse, prijatelj moj. Vratio sam se, dobre. Dobre, kako je godina bila, dobre. Olo. Čekaj. Nećemo, ne trebamo ništa ni napraviti. Kako sam ti skinuo toliko bez emerđa? Ne znam šta si napravio, ali si mi baš brutalno skinuo, ja sam gledao, rekao, ubit će me, frajer. Znači, di bi dobro. Dobro, ovdje ćemo sad. Okej, ovdje nam je tim, dobre. Kako ovo? Evo bilo, on je imao start. Ne se, buraste. Ne laži, ljudi, izdominirao me sad. Ovo je, znaš kako je dobro odigrao, ovo je baš dobro odigrao, morate pisati da je dobro. Lukavo je bilo odigrao, ovaj njegov cannon me je zezno, znači baš me je zezno, ali nema veze, ne. Dobro, okej, daj mi daj heal. Dobre, i tamo je nam je gore.
Opet će on bacit. Dajte sad ovo. Bam! Duuu! Kaka predik. Znači nije mi dobro. Dobro, još imamo je... Ne, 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 nisam mogu da dopustiti. Vamo. Dobro, skoro, skoro. Gdje se učio? Dobre. Da li je ovo... Da li je ovo... Da li je ovo... Da li je ovo prva pobjeda? BUM! BUM! Idemo šti... E, to je zbog ove najjače majice. Znači, najjače si u Brawl Starsu kad imaš, razumiješ me? Ja sam čuo štitri moji da je obrana najjači napad, tako da ćemo iskoristiti to. Koja mapa, jam grab. Znači, ovo će biti zanimljivo. Tine, good luck, prijatelju moji, da će da se me pobjedio. Da. Okej, dobre, imamo već početak. Dobro smo krenuli. Za sad imamo dva gema. Nije loše. Za sada idemo po treći. Da. Okej, ovdje ga pogađamo, landamo dva komada. Jao, tebra. Tebra, brate, znači nije ti dobro. Nije mi dobro, vjerujem da mi nije dobro. Znači uzimamo ova dva. Znači ne znaš šta ga je snašlo. Ne znaš šta ga je snašlo. Jao, slučajno sam se tu zeznao. Dobro, uzima Tinex još jedan. Tinex uzima jedan. Lagano. Ja da ti ima sad super. Dobro, znači dobro mu se držimo. Drži se, jaro moj. Dobro se držimo. Da. Dobro, znači zapalio vatru mali. Mali se igra vatricom, znači nije mu... Au, dobije on super. Sad smo dobri, znači možemo lagano. Dobre. To je to, ja mislim da smo ga sad dobili, to je sad naša, da, to smo ga dobili, vraćamo ga, 10, ovada, ali šnitri moji, zato što imam najjaču majicu, ja ću njemu sad pokazati da se ja toliko hrabar da ću ja borit s njima, ja neću bježati od njega, znači da ću mu se sakriti na mapi, ja ću ovdje tu biti, i gledajte sad ovo, zbog najjače majice ide KC, gle ovo, znači, ovdje sam ga vratio, vratio sam ga u 2-0, pa da, dobre, nema veze. Uglavnom, ako niste znali, igrat ćemo 5 rundi, za sad smo odigrali 2, 2-0 za mene i dalje Tinex ima šansu pobjedit. Kao što rekao štitri moji, ja sam čuo da je obrana najbolji napad, tako da nećemo riskirat, nećemo, htio sam uzeti 4 rakete da ga uništim, ali ipak ćemo mi vatricom se branit, zato što neće on moći toliko prilazit svemu. Dobre, znači ovdje, pogodili smo ga prvi put odmah u startu, samo nije ni on uzot tri komada, jel si uzot i ne? Nećemo ga ništa pitat, ne znamo ništa. Okej, ovaj je dobar land, ide još jedan, ništa, dobro je. On još uvijek nije ni jednom pogodio, to je jako zanimljivo. Dobro je, zanimljivo je. Ali dobro, on je, znate, on je sad jako low. Opet je, sjeo je na vatricu, morat će. Ovdje ćemo mu jednu landat, ja mislim da je protiv vatrice se bori sada. Dobre, ništa, čekat ćemo. Okej, čekat ćemo da vidimo šta će on napraviti. Ja sam se zeznao, brate, uzeo sam, pogrešao. Jel jesi, ti si uzeti 4 komada. To sam ja mislio uzeti, ali treba si onda igrati agresivno, odmah, u samom startu. Pošto 4 imaš ove. Dobro, čekaj, opa. Krenuo je agresivno, nisam mu smio reći. Dobro, evo jeze, to mi je lento, čeće, bubrek mi čovjek izbio, znači nije mi dobro. Nije mi dobro, evo, povraćam. Znači nije mi dobro, znači nije mi frajer mi bubrek izbio jednim. Pa de, buras, pa promaši mi jednim. Opa, kakvi je len. Sad znači ide kill for kill ono. Da, trebaš kill za kill, ali... Ali ovdje ide jedan, super. Lagano Tinex sašaljemo kući. NE! Jo! Ju! Dobro je. Joj sine, joj. Bješ sad, znači sakrivaj se, znači nije mi dobro. Ali svakako, ne mogu sa Tinexom ja, jedan previše raketa ima protiv mene. Dakle, morat ćemo malo se pomaknut. Ovdje ćemo mu dati priliku, nećemo mu dati nikakvu priliku, bježi od mene, smrade jedan, nije mi dobro. Čekaj ovdje, dobro, opa, dobro, čekaj ide on na mene s 4 rakete, pazite što sam vam rekao, ide sigurno sa 4 rakete na mene. Gledajte šta radi. Nećemo se zezat, ovdje ćemo jumpat, zato što nećemo se zezat. Joj, moraz, ne, dobit će me, ne. Ne! Tu! Tu! Viteman! Kako si dobio više? Ne znam, buraz, ali ovo je bilo tako kalkulirano. E, to je sve zbog majice, najjača majica, znači nema jači, razumiješ? Ajde, sreto i tebi Tinex, znači, good luck, ja imam bolji skin, mogu sam uzeti onaj novi i onaj zeleni, ali nisam htio. Dobre,
pustit ćemo ga da radi šta god hoće. Pustit ćemo ga da radi šta god hoće. Ja. Opala, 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 držimo se kao. Igramo, igramo i kut lista playere sad. Okej, igramo. Ne! Jo! Ne laži da je to uspio! Ne, ovo je zabija gol, ovo je 100%, bravo ti. Dobre, dobre, dobre. Ovo je bio već veći iku, znači. Dobre, dobre, tu si mi zeznam. Čekaj, to nije gledao džem. Nisam ja iskoristio ultu. Još? Gdjeđa sam iskoristio, burad. Polako ćemo, ne trebamo mi nešta. Gdje? Jao, brate, sad sam napomir, znači pucu. Dobro, ja sam malo da idem. Ne! Ne! Auto im! Burac, ne! Ne, šta je ovo? Prebrzo, prebrzo. Prebrzo sam. Prebrzi smo za ovaj život. Dobre, tu je pogriješio zato što je čuo. Ne! Tine! Čekaj, Tine, jel hoće lopta doleti? Hoće kjefu. Neće, moraš malo jače sam, moraš gore skroz biti. O, nek ste me dao za ultu, malo, A joj, dao sam mu za ultu, joo, nije dobro, nije dobro za nas. Al dobro, nema veze. Aj, Tine, de umri više. A znam šta radi, ljudi, on je, uvijek me ide na tu taktiku. E, dobro, lijepo smo landali, on je sad jači. Okej, mandali smo još jednu. Ja ovdje ću to izgledati, ne, kako se čuje. Jao, pa brate, koji si ti srećo, šta je ovo? Ovo je gol, Tine, ovo je gol, prijatelju moj, ja nisam znao, ali iskreno nisam znao da ćete toliko nakantat. Nitri moj, ja mislim da sam pametno uzao. Mislim da će ga ovoga, jako će ga iznenaditi jer nije svjestan svoje nesvijesti. Ako ovo bude 5-0, Nitri moj, ja ne znam, ja ću se pohidat, znači ne vjerujem da sam Tinik sad dobio 4-0. Znači, frajer, ja ne znam šta radi, ali ja sam dva uzao ova. Au, znam šta radi, nije dobro. Jao, smrdo jedan, smrdo jedan. Opa, ide. Ide i treći. Ide i njemu. Okej, ljudi, ovo je baš napeto, znači ovo je baš napeto. Baš mu ne dam, baš mu ne dam živiti, jako me se boji. Baš me se boji i vidim u to u očima, znači to njegove plave okice se zacrvenile. Više mu nisu ni plave. Suzne su, suzne su. E, ovu nećemo moći uzeti, ali ćemo zato probat landat neki basic na njega. Okej, ne znam na kojoj strani bi ja trebao izviriti, slučajno sam sad pomaknuo na joystick. E, dobro, ovo je dobar land. Ne, e, ovdje se to bio super on. Okej, ovo bi ga moglo sad možda čak i izvući, vidjet ćemo sad. Krivo je bacio, zato što ćemo ga sad gađat preko njegovog supera. Da, on ga više nema. Burus. Hila. Uze pametno, uze pametno, igra pametno, znači ljudi ovo nije, ovo me sad me malo vratio u vrijeme kad nije bilo vremena. Dobre, znači, ima lead, znači ima lead. Eto, to je to. Dobre, dobre, iskoristio odmah, vidi se da igra Jesse, vidi se da igra Jesse, vidi se to u njegim očima, a misli da su sada moje suzne oči, zato što Tinex uzima 8-8, Tinex Lenda još jedan, ali nema veze, vratit ćemo mu to, vratit ćemo mu to. Jo, kakav li, ovo buras, kakav kontrol od strane Tinexa, znači nema zezancije, ljudi, ali kance ulazi i pameto uzima. Što sam opalio, ovo nije mi jasno. 19 gemova i lagano trči po mapi i pokušava i landa na Tinexa. Još jedan. I tu Tinexa vraća kući. Ja ne znam, Juzman, 20 gem, šniteri moj. 20 je jedan gem. Gem u mojim rukama, šniteri moj.
Tinex, nemoj se plakat, sve u redu, prijatelji moji. Šta da se radi? Šta da se radi, ljudi? Bet 0 za HC. Ovo sam ja, ovo sam ja, inače pobjegnim. A dobro, e, ali slušajte, iskreno Tidix je stvarno imao dobre pleve, stvarno je super odigrao, ali samo je kad malo je pametnije odigrao i malo sreće ima, malo. Ja želim brzo da završim game, ja ne želim čekat. Ljudi, imat ćete u opisu njegov video kako smo se fajtali, stvarno je dobro igrao, ali ja sam se malo žurio pa sam stao igrajući, počeo sam igrat kao on, da njemu pokažem ko je bolji, ali dobro, uglavnom bilo je dobro, ovo je bilo jako zanimljivo. Hvala ti Tidix što si pružio nam ovako napit game, ovo borba titana bila, iskreno dva najbolja Brawl Stars igrača. Uglavnom, ja se nadam štiteri moji da ste uživali ovom videu. Nemojte zaboraviti zašnitati like, zašnitajte subscribe kod mene i kod Tinexa. Tinex na 100.000, ja na 300, znate i sve. Mi se vidimo u sljedećem, tada, veliki, veliki, znate i sami, pozdrav.